30 minuta. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jeloča, a vi gledate 30 minuta. Moj večerašnji gost je rođen u Novom Sadu, studirao je glumu na Akademiji umetnosti u klasi profesora Branka Pleše. Pozorišnu režiju završio je na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Dejana Mijača. Igrao je u velikom broju filmova, TV serija i pozorišnih predstava. Dobitnik je najznačajnijih nagrada za glumu i režiju. Trenutno ga gledamo u seriji Priđi bliže i Sva ta ravnica. On će nam reći nešto više o tome. Gost 30 minuta, Radoslav Milenković. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našao. E sad, volim da krenemo s onim što je najaktuelnija vezano za mog gosta. To je u pitanju jedna serija koju gledamo ovih dana na RTS-u. Priđi bliže, jedna tineđerska serija. Igrate profesora fizičkog. I kako to izgleda? Pa da, igram atipičnog profesora fizičkog ili možda čak i tipičnog profesora fizičkog u zemlji Srbiji. Uopšte, čitav projekat je za mene jako zanimljiv. Ja imam decu koje će za... jedan je već tinejdžer, jedno sin, a devojčica će uskoro biti. I ja sam vrlo zainteresovan za nešto što je tema ove i situacija ove serije, a to je škola, to su tinejdžeri, to je nasilje u školi, razne vrste nasilja, problemi koje imaju deca, i to je za mene, ja smatram vrlo važnim da sam u toj vrsti priče. Zahvalan sam na pozivu pre svega Petru Stanojloviću koji me pozvao da radim. I lik koji igram je, dakle, jedan, kako bih rekao, primer, kao što smo svi tamo primeri, u stvari, kakva je škola i prosto smo slika škole kakva jeste u Srbiji, kakva bi možda trebalo da bude, kakva bi mogla da bude, kakva bi morala da bude. Smisao i cilj je krajnje plemenit, human, i ja duboko verujem da će to imati dobre posledice, da će škola nakon ove serije izgledati, ili bar potreba naša da kako da izgleda škola, da će biti malo drugačija, malo plemenitija, malo bliže onome kako smo školu nekad zamišljali, pa čak i kako mi mislimo da smo išli u školu. Mada svako, to je vrlo subjektivno, svako misli da je njegovo vreme bilo, neću reći bolje, ali drugačije na bolji način. Svet je takav kakav je i mi prosto ne možemo ništa drugo nego da pokušamo da spasemo u svojoj deci, da pokušamo da spasemo elementarnu ljudskost i najplemenitija, najdublja ljudska osjećanja. Prvi put se, čini mi se, radi tako nešto da je taj program edukacija kroz zabavu, i čini mi se, davno nismo gledali seriju koja je u stvari za taj uzraz, za tinejdžere. Pa ja posveđu. Mislim da je to, da ja sam veliki navijač edukacije kroz zabavu, jer za mene je ova gomila nasilja i smeća koja se po televiziji pravda gledanošću, je takođe negativna edukacija uz glupu zabavu. Mislim da je ovo mnogo bolje da kako bih rekao, da bez ideološke propagande, prosto iz brige za to šta se sve dešava u školi, ne treba da i ne priželjkujem, ali non stop se neko negde ubada, probada, ubija, mislim, povređuje. Moja ćerka je peti razred osnovne škole, na hodniku je neki dečak pre mesec dana bacio stolicu. Bilo je tako što 3 meseca je provela sa rukom u gipsu. I nikom ništa, jel? Iz nemara. Pa potpuno je sve jedno. Da li, a šta sad? Šta ja i da radim? Ja, mislim, nema njena 3 nedelje izgubljenog vežbanja violončela ne mogu da vratim. 3 nedelje izgubljenog odbojke ne mogu da vratim. 3 nedelje bilo čega, mislim. Jasno. A i šta da čovjek radi? Mnogo bi bilo bolje kad bismo mogli da neko dete uzrasta 5., 6. osnovne, recimo, ne baca stolicu. Pa onda su mnogo manje mogućnosti da ona, da njena ruka bude u gipsu. Ali hoću da kažem da je za mene važnost ove serije je mnogo više nego što je to moj glumački posao u određenom, kako bih rekao, televizijskom igranom serijalu. Za mene to ima i roditeljsku i ljudsku pre svega svrhu, i jedan krajnje plemenit i jako neophodan cilj, u stvari, u opštem nekakvom društvenom kontekstu u kome ja vaspitavam svoju decu i pokušavam da ih na neki način zaštitim od njih samih, od drugih,
od sveta, u stvari. Uh-huh. Serija je izazvala veliko interesovanje, ne samo što klinci gledaju, nego i odrasli gledaju seriju. Dakle, to je nedelja u 17.30, serija Priđe bliže. Yes. E sad, jedna serija koju sam ja gledao pre neko veče, mislim da ide ponedeljkom, je li tako, na Pinku, Sva ta ravnica. I čini mi se da su sad neke epizode koje dolaze sa vama, je li tako? Da, pa ja sam počeo sam da istražujem sve te tamo gadosti koje su, koje se dešavaju u Petrogradu i sa porodicom Jagodić. Grofovskim, da istražujem ta grofovska posla, u stvari, koje su puna zagonetki, puna, kako bih rekao, loših dana, loše karme, loših. Počinju da trnu zubi onima čiji su dedovi jeli kiselo grožđe, da tako kažem, kao kod starih Grka. Reč je o jednom izuzetnom scenariju, to smo leto smo to radili, i ja, predivan je scenariju. Ja mislim da je redak, ozbiljan, izuzetno kvalitetan, i u tom smislu je bilo zaista, svi smo zahvalni i Đorđu koji je to napisao, ali i Miroslavu Lekiću koji je kao reditelj zaista poželeo da napravimo jednu ozbiljnu, da ne ispolivamo neku priču i da ne, kako bih rekao, ne popunjavamo minutažu nekim banalnostima, nego da tu dramatičnost pokušamo i produkcijski na svaki način da predstavimo što je moguće bolje. Mislim da ona ima standard. Ja sam video samo jednu epizodu, nisam bio u zemlji neko vreme. Ne, ono što sam htio, to je jako dobro urađeno. To se odvaja od serije koje gledamo. Ja moram da kažem da ne gledam mnogo, kako bih rekao, serija, ali ova je ozbiljno urađena, mislim, produkcijski, zahvaljujući pre svega Dejanu Lutkiću i uopšte NS produkciji koja je to sve smislila, obezbedila takve objekte, takvu situaciju. Drugo, saradnička ekipa koja je fenomenalna, ne samo kad su i glumci, naravno, u pitanju, ali i Radoslav Ladić koji, mislim, čarobna je fotografija, mislim, čarobna je. Pritom je to TV serija. Pritom to nije Vladićev životni film. To je Radoslav Ladić. Mislim da to onako veličanstvena je fotografija. Ja tako, zaista tako verujem. Leka je to toliko pažljivo, toliko suvidom u celinu, toliko svaku pojedinost istretirao. To je, po mom osjećanju, jedan ozbiljan posao. Ja sam onako... Ponosan sam što sam učestvovao u tome, i naravno na kraju i na početku, u stvari, jedna ekipa fantastičnih glumaca na čelu sa Gagom Nikolić, i neću nikog više da spomenem da ne bih nikog zaboravio, ali zaista sa Gagom koji nas je sve vodio